to što je spaljeno, to je od najlona. Da, ono ko dodiruje najlon dobije temperaturu, ono tu je i kondenzacija vlage i spali. Danas 26. maj. A neki će sejati ponovo lubenice za 26. maj. Lepa dinja, baš je velika. Ogromna je. Koliko ta dinja ima kila? To je jedno 3 kila, 3, može i do 4. Viš ovo, viš cvijet koliko ima da ga slikaš odavde. Sad ne ide. Sećam se ovde kad sam bio ovaj kukuruz, bio ono žut, slab. Da. Nešto, jako mi je brzo došao do metlice. Kako je kasno bio i sve i sporije. Pazi, ovi svi što su naši tetili još nisu ušli u meticu. Samo rastu ono i šibaju. I nije nas lagano, to je baš tako rodilo. Da, pa vidi se da se to je tako. Bome. Da se će biti dosta, ove godine. Ići u vodu, kako izgleda godinu, dobro je. Mnogo je kako bolje. Je krenulo, neći... Kako je krenula godina, odnosno da bilo one ladne kiše sve, kad bila katastrofa. Katastrofa. A i koliko je ljudi ovde generalno imalo ono loše bostane, ili su presejavali dobro, ali su, 90%? 90% najvjerojatnije. A neće biti rod, će biti 20% odnosno na prošlo godinu. To znači da će cena biti jako dobra. E sad, ko je preživelo, ova godina će veoma biti profitabilna za određene. Oni koji su... Ako ne, onaj uvoznički lobi ne odradi svoje. Mada ja ne znam, ovako, bez obzira na to, mislim da ni u Makedoniji, ni ovamo, i njih su tu klepani. Znamo, evo sad imaš Slovenice koliko hoćeš po gradu, ali nisu domaći. Nisu naši, pa nema šanse da su naši. Ali pazi, ta uvozna cena je opet je... Pa nije, ako je spušta na 35 dinara, spušta na recimo na veliko možeš kupiti, znači da... Koliko sam uložio u ovo i tam je cena, nije baš ono s čime bi se mogao ja uklopiti. Jer jako je loša godina, nepovoljna, strašno nepovoljna godina za lubenice. Valjda najviše su lubenice osetile od svih proizvoza. Da. I onda to idem. Jedna tura ti ide, da, ovako. Jedna tura, ovo sam ja trebao već odavno da sam prodao. Ali svugde kasti, ono, po više mesec dana. Da. Kasni i... Ne znam, trebalo bi kvalitet prema suncu. Trebalo bi da bude. Spasi, sad je najavljeno da ima dosta sunca. Sad kod mene sazreva i trebalo bi da natera slast. Da. Jer prošle godine je bilo suprotno, kad mi se zrevalo, onda nije bilo sunca i nije bilo kvalitet. Pa znaš kako, ima samo jedan način, a to je da se proba. Da. Da? Ovo je, ne da je super, nego je za izložbu. Da, jesi vidio kod drugih ovi kakvi su? Pa nema, drugih nema ni ovako. Mislim, još ni les poveza, ništa. To će biti tamo za mesec dana, znači u augustu ako bude. Da, to je njima prva tura. To je njima prva tura, ja ću završavam u augustu.
najverovatnije. I bit će za mene za jelo, za zimu da namestim, da imam i ja u podrumu. Jer ne može jesti na pijaci. Da. Moraš biti na tezgi. Nema praznog hoda. Mm. Jel ostaješ ono za zimu ako čuvaš? I... Da, podrum stavim te krupnije i onda baš u slas se onda jede. Onda se one... Jel ne mogu preko leta, ne mogu da jedem zbog prodaje, ne mogu, moram da sam tu. Da,